Mi ćemo u ponedeljak VD direktoru podneti zahtev za štrajk upozorenja. Taj štrajk upozorenja trebalo bi da podrazumeva obustavu prvog časa kako u prepodnevnoj, tako u popodnevnoj smeni. To bi značilo da će deca imati nastavu, ali tih nekih 15 minuta pred kraj časa neće slušati ništa u vezi sa temama koje gradivo podrazumeva. Lavinu događanja u osnovnoj školi Jevrem Obrenović izazvala je odluka ministra prosvete da na samom kraju prošle godine razreši dužnosti dotadašnju direktorku Jelenu Jevrić, a završioca dužnosti postavi učiteljicu Svetlanu Stanković, odbornicu Srpske napredne stranke u Skupštini grada Šapca. Moramo to da radimo zbog naše dece i nećemo da ćutimo, jer ko ćuti mora i da klekne. E pa nećemo da klečimo, nema Boga da mi kleknemo više, pogotovo roditelji. Nadamo se da će se stvari, što kaže, izregulisati i da će se vratiti na staro, jer ako se to ne bude desilo, sve škole, sve firme, sva javna preduzeća će imati problem što će svi morati da kleče. Ta isti ministar koji je postavio, sada je smenjuje. Zbog čega? Želimo samo tačno da znamo koje su te njene katastrofalne greške koje je ona napravila. I interesuje me ko će da snosi sankcije ako se dokaže da su ovi prosvetari kako treba i ta Jelena Jevrićka, hoće li taj koji je nju skinuo sa njenog radnog mesta i otpustio ljude koji su bili na određeno radno vreme, hoće li oni snositi bilo kakve sankcije posle svega ovoga? Ovo je sramota. Netačno je da nastavnici deci uskraćuju pravo na obrazovanje i pozivaju roditelje da decu ne puste u školu. Roditelji su se sami organizovali i mi zaista sa tim nemamo ništa. Ono što mi savjetujemo deci, to je da redovno pohađaju nastavu, da budu u školi. Znate kako, ono smo što govorimo, ono što mislimo, ono što radimo. Mi smo zato večeras ovdje da podignemo glas baš zbog toga. Roditelji su saglasni da svoju decu vrate na nastavu i ističu da je na nastavnicima da se izbore da njihova deca ne pohađaju školu u kojoj se na direktorska mesta postavljaju kadrovi političkih stranaka. Kako bre ministarstvo, pa mi smo ih, oni treba da služe nama, a ne mi njima. Ne služe nastavnici političarima, nego političari su ti koji služe, treba da služe nama. Smatram da u ovom momentu ne treba nikakva politika i niko ne vodi politiku. Od nas samo hoćemo pravdu za ove prosvetne radnike koji našu decu treba da izvedu na pravi put, da budu sutra pravi građani, da vole ovu zemlju i da se žrtvuju za nju. Mislim da deca treba da idu u školu, s tim se slažemo kao i svi roditelji. Deca će od ponedjeljka krenuti u školu, nastavnici preuzimaju taj deo da će štrajk preuzeti na sebe, imaju većinu u podršci bivše direktorke. Ako se nešto ne desi, ne promeni, pa mislim sljedeći korak opet da se roditelji pobune i da ispišemo decu iz škole, pa neka škola bude prazna. Jasan je stav zaposlenih koji će u ponedjeljak najaviti štrajk upozorenja. Mi želimo prvo da prestane to zastrašivanje unutar kolektiva, zato što su ljudi baš uplašeni, sklanjaju se, niko ni sa kim ne razgovara, komunikacija je onako dobila baš na minimumu. Želimo prvenstveno da damo do znanja da deca nijednog trenutka neće biti ugrožena. Bitno je da se zna da su oni bezbedni, mi smo sa njima u učionicama, oni nijednog trenutka neće biti sami bez nadzora, ali ono što mi želimo da istaknemo to je da ovo je ustanova obrazovanja i vaspitanja. Mi od ove dece pokušavamo da napravimo čestite ljude. Ne možemo u tome da uspemo ako na najbitnijim funkcijama uvek sede neznalice, korumpirani ljudi i đaci ponavljači. Nama je jako bitno da se to negde čuje. Jako je bitno da postoji podrška iza nas. Izbor direktorke po zakonu, a ne partijskoj knjižici, i da prestanu pretnje i zastrašivanje u školi, jasni su zahtevi zaposlenih u osnovnoj školi Jevrem Obrenović. Ako njihovi zahtevi ne budu ispunjeni, za 5 dana stupit će u zakonski štrajk.